Zdravo svima, ja sam Paja, ovo je Svaštara. Upravo smo imali jednu zanimljivu godišnjicu. 8. aprila 1937. godine rođen je Momo Kapor. Naš poznat pisac, ali i slikar. I šta da kažem? Rođen u Sarajevu, studirao slikarstvo, pisao knjige, slikao. Imate tome na Wikipediji. Imate biografiju, verovatno, na kraju svake njegove knjige. Google search, ChatGPT. Pronaći ćete sve to. Ono o čemu sam više puta pričao, pisao, ali nikada ovde, jeste moje iskustvo sa Momom Kaporom. Njegove knjige sam mnogo voleo da čitam, verovatno sam ih sve pročitao, one stare su mi došle u ruke dok sam bio srednjoškolac, i to sam gutao, onda kako su izlazile novije, to sam kupovao, pozemljivao, čitao. Imao neki svoj specifičan način pisanja i stil i teme i prija mi to. Naravno, i slikao je i u svim njegovim knjigama naći ćete ilustracije koje je on radio. Slikao je ovako, ali nekako on je meni, ja sam njega tako živeo, na prvo mesto za mene je pisac. Zato sam ga poštovao, imao sam prilike i da ga upoznam. I to je bila ogromna čast, iako je bio samo trenutak. Od kraja 98. i početkom 2000. radio sam u Reviji Uno. Revija za kulturu gostoljublja, časopis koji se bavi hotelijerstvom, gostiteljstvom, turizmom. Osnivač i glavni urednik bio je Krste Bijelić. Za njega ste sigurno čuli. Pre nego što otišao u ove vode, on je 90-ih bio urednik informativnog programa RTS-a. Isto specifičan čovjek, velik čovjek, sposoban, svestran, vrhunski novinar, urednik. Od njega sam jako puno naučio. Jako je bio zanimljiv trenutak kad smo se upoznali. Došao sam na razgovor, da dogovorimo saradnju, i on me pitao, znaš li ko sam ja? Rekao sam, znam, naravno. Bio sam na svim onim demonstracijama kad smo tražili da te smene. Jer to je bila istina. Ja sam 90-ih učestvovao na onim protestima, demonstracijama i studentskim protestima i sve su to bila zanimljiva vremena. I u jednom trenutku jedan od zahteva protesta je bio i da se smeni tadašnji urednik informativnog programa Televizije Srbije, Krste Bijelić. U svakom slučaju, sreli smo se, eto, u toj drugoj priči, časopis o turizmu, hotelijerstvu i njegovoj omiljenoj temi, kafanama. Inače, samo ime časopisa, Revija Uno, znači Uno ugostiteljske novine, izdavačka kuća koja je to izdavala zvala se Druga kuća. NIP Druga kuća, sa alozijom na kafanu. U osnivanju Revije Uno učestvovalo više njih, a jedan od suosnivača je bio upravo i Momo Kapor. Već je bio u godinama lošijeg zdravlja, ali u nekom trenutku on je i svraćao kod nas redakciju i to je bilo to. Dobar dan, dobar dan, Momo, Andrija, a razgovor s Mome i urednika se odvijao u drugoj kancelariji. To u stvari nije nešto posebno zanimljivo. Zanimljivo je što je Momo između ostalog i pisao za Reviju Uno. Tako da svako malo poslao bi neki tekst koji treba da se sredi, pripremi, prelomi i objavi u časopisu. Ja sam radio dizajn, prelom, pripremu za štampu, praktično kompletite grafički i vizualni deo koji se tiče časopisa. Mislim da sam radio ukupno oko 60 brojeva te revije. I radio se tu već neko vreme, tako da bilo je to dosta fleksibilno. Često se tekstove dešavalo da urednik pusti da ja to sve sredim, spakujem, uklopim, a on samo na kraju deskontroliše i popravi sitnice. To je stvarno odlično funkcionisalo. I tako, dan ili dva pred izlazak broja, stiže otkucan tekst. Koliko se ćemo otkucan na mašini, ne znam da li je stigao, da li je neko doneo, ili stiglo faksom, u svakom slučaju bio to tekst Mome Kapora. Sad ja sam već u planu broja imao obeleženo gde to ide na koju stranu. Bilo je popodne, sekretarica nije bila tu, ja sam uzeo taj tekst i sam sam ga prekucao. E sad, mi smo timirali prelom na tri stupca, tekst koji smo kucali je odmah bio formatiran u Wordu, i ja to kucam i već ja vidim, ima tu malo više teksta. To više znači ima za 3,5, možda i 4 stupca, a treba da ide i slika. Ništa, ja to peglam, uklapam, smanjujem font, veličinu slova,
smanjujem sliku, ne ide. Zovem urednika, stiga je tekst od mome, kaže, znam, otkucao sam ga, uklapam stranu, dobro, ko ne može da stane. Ako mogu tamo, ako malo zbuđim, rastegnem, zategnem, da ga proširim i na jedan stubac na sljedeću stranu. Kaže on, ne, kaže, to sklopi na jednu. Ne mogu da uklopim, ne može da stane. Kaže on meni, skrati. Ja da skratim. Pa da, skrati, izbaci nešto. Kako misliš da izbacim? Kaže, lepo, kaže, ti čitaš momu Kapora, znam da čitaš. Čitam. Znaš kako on piše, znaš sve, znam. Kaže, nađi najbolje, ako možeš da nađi, da izbaciš neki onako ceo pasus, a da to ne menja nešto mnogo tekst. Ako ne može, rečenica tamo, rečenica vamo, samo ti to uklopi da lepo izgleda. Ja, šok. Kako to mislite, ja da kratim? Ja da kratim tekst mome Kapora. Pa da. Ljudi moji, kako da kratim, meni to nikako nije sve jedno. Pa gdje ću to, šta će on reći? A urednik onako, šta će on da kaže? Sad meni, kako šta će da kaže? Veliki pisac poslao tekst, trudio se i sad ja to da iskasapim. Kaže, slušaj. On je profesionalac. Ceo život piše za novine. To da ti nešto skrate, izbace, malo promene da bi se uklopilo, to je pravo urednika i najnormalnija stvar. I o tome se uglavnom i ne postavlja pitanje. To da li si promijenio neko slovo, neku reč, zarez, neku sitnicu, time se bavaju fićerići koji su tri puta u životu nešto napisali. Samo ti to skrati, nemoj da menjaš smisao, uklopi da izgleda lepo i sve će biti u redu. I tako, ja sam seo, pročitao taj tekst 2-3 puta, izbacio jedan manji pasus, otprilike drugi ili treći od kraja, još neke 2-3 rečenice, i onda se tekst lepo uklopio sa slikom u normalnoj veličini fonta, to je odštampano i svi su bili zadovoljni. Naravno, momo tu ništa nije rekao, bar nekoliko ja znam, a i sumnjam da jeste, jer i kasnije u više navrata to se pokazalo upravo tako. Dolazi u našu redakciju Dobrica Erić, sa njim sam imao i više prilike da sedim i razgovaram. Dolazio je i Radomir Andrić. Bila je to lepa ekipa. Stvarno mogu kažem, da, to su ljudi profesionalci. Kasnije sam radio i drugi časopis i treći i razne druge stvari. I za sitnice su uvek dramili ljudi koji nemaju puno iskustva sa pisanjem i sa izdavaštvom, sa novinama, čak vični pisanju, ali neiskusni i nestručni kad je u pitanju štampa. I tako, to je, eto, jedna mala stvar iz mog života koju sam odlučio da podelim sa vama. Mogu da kažem, imao sam čast da kratim tekst mome Kapora da bi izašao u štampu. Samo da znate, pročitao sam pola knjige da bih uopšte pronašao šta ću da vam pročitam. Da. Momo Kapor, Of, vrlo kratke priče. Skitara. Moj prtljak stiže uvek posljednji kada ga čekam na aerodromu, nikad među prvima. Izgleda da imam najlenju torbu u Evropi. Dok drugi koferi hrle svojim vlasnicima, moja torba se izležava na kolicima. Ne ume da se progura, svi su preko nje, pritišću je gaze. Šta da radim s njom, koliko mi je samo puta stigla rastvorena. Kupio sam sa pokretne trake sapun za brijanje, uspomene i donje rublje, trčao za pastom za zube, panično vukao rukav od džempera, koji je po svaku cenu hteo ponovo napolje u svet. Torba mi je nepopravljiva skitara, neće kući. Kad se tako vraćamo sa nekog putovanja i kada pomislim da je najzad dostavu caranja po jeftinim hotelima i sumnjivim mestima, da je poželao da se lepo isprazni i popne na vrh ormana gdje je i mesto, utvrdim da je uopšte nema na traci. Gde je?
Oprostite, kaže mi čovjek zadužen za prtljak, ali vaša torba je otišla u Amsterdam. Šta će u Amsterdamu kad tamo nemamo nikoga? To se i ja pitam, sumničavo vrti glavom kontrolor. Šta da radim? Pet puta je bežala preko granice i vraćala se sva izletljena naletnicama stranih avionskih kompanija. Mora da je letela nekud daleko, negdje gdje je toplije nego kod nas. To sam utvrdio po crnoj pasti za cipele, koja se istopila i iscurela na moje bele košulje. Ipak, posle izvesnog vremena, čovjek se navikne na skitačku prirodu svoje torbe. Važnije stvari sada nosim po džepovima i više se ne uzbuđujem. Neka putuje, neka se nagleda sveta dok joj ne dosadi. Kad ostari, smirit će se. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo Svaštara.